Šta mislite, da li je ispravno baviti se klupskom muzikom na kratak vremenski period i na taj način doći do para da bih posle mogao se osamostaliti, jer vremena sve manje ima, da se uzmu neke pare i da se napravi kuća na selu i tako dalje? Ha, prijatelju, znaš šta ti kažem, to je rizik. Treba čovjek da ima želudac. Tako ćeš sigurno da budeš duhovno povređen. Kad budeš svirao i pevao po klubovima, jer neće oni od tebe da traže da ti pevaš pesme Milomira Miljanića, koji peva patriotske pesme i moralne pesme. Inače, da kažem, Milomir Miljanić, koji je po meni najbolji pevač na našim prostorima, to je čovek koji, iako peva, kad ga pozivaju i u klubovima i po svadbama i tako dalje, čovek koji ne pije alkohol, čovek koji se ne drogira, koji nema ni jednu pesmu o nemoralu, o kafanama, o nemoralnim ženama, i opet je uspešan. Ako možeš da pevaš tako po klubovima ko Milomir Miljanić, onda okej, onda možeš od toga da živiš, ali jedan je Milomir Miljanić. Da vidimo da li ima još jedan.